Vreme, vreme, vreme. Ti misliš da imaš 24 sata? Greška, ovo je samo iluzija, laž koju mi svi živimo. Ovo smo mi, ponavljam, mi ljudi izmislili. Prava planetarna rotacija traje 23 sati i 56 minuta. Na našim uređajima mi lažemo sebe iz praktičnosti i zato mi imamo prestupnu godinu svake 4 godine. Jer za 4 godine ovih 4 minuta koje dodajemo svaki dan se nakupi dovoljno i imamo jedan dodatni dan. I tu godinu zovemo prestupnu godinu. Prestup koji smo mi ljudi napravili. Sloveni, jesi li dobro? Ovo mi je bilo dugo na srcu. Ok, ajde sada da pričamo o letnjem računanju vremena, koji je potpuno pogrešan naziv za ono što pokušavamo da radimo. Jer na engleskom je day saving time, što prevedeno na najsurovitiji način znači dnevno spasavanje vremena. Svake godine neke zemlje promene svoje satove 1 sat unapred za vreme proleća i 6 meseci kasnije ih vrate. Koji je razlog za ovo? Jer iako mi ovo radimo u našoj zemlji, većina nacija na svetu to ne radi. Koji je razlog zašto mi ovo radimo? Cilj je da putem iluzije menjanja vremena dobijemo više sunčeve svetlosti. To radimo svake godine u martu i završavamo u oktobru. Ovo ima za cilj da ljudima tokom leta podari više vremena za uživanje u sunčevoj svetlosti. Ovo se zove letnje računanje vremena, dokle ostatak godine nazivamo standardno vreme. Kada zima dođe, sad se vrati unazad, jer su tvorci ideje pretpostavljali da ljudi ne žele da budu van svojih kuća tokom zimskog perioda. Ova ideja je jako kontraverzna i mnoge zemlje u svetu je ne primenjuju. Ali mi, pa naravno mi, smo krenuli da je primenjujemo. Evo kako ova ideja je počela. George Hudson, ili George Hudson na našem jeziku, Britanac koji je živeo u Novom Zelandu za vreme kasnih 1800-ih, je želeo da posle svog posla ima više vremena istraživajući insekte u prirodi. Zbog ovoga, ti 2 puta godišnje uništavaš svoj unutrašnji sat sna i tvoje navike zbog čoveka koji je hteo da gleda insekte 1 sat duže. U kom svetu mi živimo? Sljedeći put kada ti neko kaže da ne možeš da promeniš svet, samo spomeni ovog gospodina George Hudson. Da li je on promenio svet na bolje ili ne? Ti to zaključi sljedeći put kada moraš da se navikneš na novo vreme. Svaki put kada se ova promjena desi. Mi smo prihvatili ovu filozofiju čoveka koji je imao za cilj da duže studira insekte. Prva zemlja koja je prihvatala ovu ideju je bila Nemačka. E sad, zašto Nemačka? Jer je bila u ratu 1916. I ljudi u vladi su mislili da mogu da sačuvaju ugalj. A kako su to smislili? Računali su da će njihova populacija biti manje u svojim kućama i tako bi uštedeli. I tako bi mogli da koriste više resursa za ratni cilj. Mada njihov plan nije baš uspeo onako kako su oni zamislili. I danas mi imamo sve ove zemlje koje koriste ovu metodu day saving time ili letnje računanje vremena. Ono što nema smisla u ovoj ideji je sledeće. Ova ideja ne gleda da li neka zemlja na početku vremenske zone ili na kraju vremenske zone. Ne gleda na kojoj geografskoj visini je na mapi. To jest koliko je daleko od ekvatora. Svi znamo da neke zemlje na ekvatoru imaju najviše sunčeve svetlosti u bilo kom momentu tokom jedne godine. Ovo je ideja osobe koja je živela na Novom Zelandu. Ako bi povukli liniju Novog Zelanda na mapi, ovo dobijamo. Kako ova geografska situacija sa Novog Zelanda pomaže Srbiji? Da li se neko ikada pitao zašto menjamo ovo samo leti? Jer ako je to dobro, možda bi ljudi hteli i zimi da imaju više sunčeve svetlosti. Problem je u sledećem. U slučaju da ove zemlje koje su izabrale da menjaju vreme, onda bi i sve ostale zemlje na svetu morale da menjaju vreme. A zašto bi to ostale zemlje radile? Ima ogromnih zemalja u svetu i sve te zemlje ne bi mogle to da urade. Zbog svoje populacije i ekonomije. Jer vreme je novac. A kada smo već kod novca, prva nedelja posle menjanja vremena je najneproduktivnija. Jer ljudski ritam sna je poremećen, ne samo to, najviše incidenata sa infarktom je zabeležen u ovom periodu takođe. I procenat saobraćajnih incidenata je veći. I još da dodamo šlag na tortu u svemu ovome, mi ovo radimo svakog 30. marta. Zašto bar neko nije bolje osmislio ovo i da kaže vreme menjanja u 3. nedelji marta između subote i nedelje? A ne kao sada što radimo na 30. mart svake godine. Još čudnije u svemu ovome je sledeće. Nemaju sve zemlje isto pomeranje vremena. Zamislite da radite za veliku korporaciju i hoćete da napravite meeting biznis sa partnerom. A oni pomerili vreme nedelju dana pre vas ili nedelju dana nakon vas. A šta ćemo raditi sa toplotom? Ako je ova ideja napravljena da imamo više sunčeve svetlosti, zašto onda trošimo više struju leti nego zimi? Jednostavno, svi se lepo zalepimo za klimu, koja nas hladi dokle sunce prži oko nas. Ova ideja je možda bila dobra u kasnim 1800-tim,
kada je svet bio jednostavniji, kada je srpsko leto u prosjeku bilo 6 stepeni hladnije, a ne kao danas, kada štiklom možemo da bušimo asfalt. Danas, da li mi više štedimo ili ne? Ti odluči kada dođe 40 stepeni. Diskusija je sledeća. Da li bi nam sada više odgovaralo da imamo ovo menjanje vremena tokom zimskog perioda? Napiši mi tvoje mišljenje u komentarima.